Hello, hello. Ćao svima. Hello. Gde ste? Šta radite? Hello. Hello. Ćao. Hello, hello. I ćao Sonja. Ćao. Kako ste mi svi? Hello. Hello everybody na ovoj internet livadi. Ćao, ćao svima. Znate šta, ne morate da imate Mars u Strelcu kao i ja u natalnom da biste osetili ovaj nalet optimizma i malo bolje volje koje se osjeća ovako u vazduhu polako. Znači, idemo ka zadnjem punom mesecu u 2021. godini koji će biti 19. sad za par dana u Blizancu koji će biti veseo. Mars je ušao u Strelce što je mnogo bolje nego što je bilo do sad, tako da svi imamo nekakav hello, hello. Tako da se svi osjećamo mnogo bolje nego što smo se osjećali. I Merkur će isto tako ili je već prešao u zdravorazumnog jarca. Tako da s jedne, druge, treće strane sve super. Znači, posle svega što nam se izdešavalo, ovo je fenomenalno. Hello. Ne znam kako se vi osjećate, ali hello, Dragana. Da sve ovo potrefila, evo ga. Svi osjećamo jednu veliku potrebu za istinom, ali pravom istinom. Znači, ne ono što je onako lepo okićena, zakićena, onako embellished na sve moguće načine, nego na ono hello. Cancel. Nego ona prava, unadorned truth, znači ono bez nekakvih onako trešnjica onako na vrhu, znači neka boli koliko boli, ali da znamo konačno istinu, kakva god da je, ružna, tužna, lepa, grdna, kakva god, samo da je znamo. Tako da nemojte da se iznenadite ako do 19. mislim, pošto će biti pun meseca u Blizancu, da razne istine ovako krenu da isplivavaju i razne prljavštine na svetskom nivou, na lokalnom nivou, na porodičnom nivou, na svakojakom nivou. Znači, nemojte se iznenadite, prosto pripremite se za svašta nešto. Ali srećom, pa kažem, Mars je u Strelcu, tako ćemo biti svi onako relativno dobro raspoloženi. Nekako ćemo sve te ružne istine nekako prihvatiti onako, pa dobro, mislim, okej, to smo negdje pretpostavljali, ali evo sad smo konačno dobili potvrdu toga. Možda se nismo nadali da će biti baš toliko brutalno, ali šta ćete, svako od nas bira svoj put kuda će da ide i svako od nas onog trenutka kad ustane ujutro bira da li će da stane na levo ili na desnu nogu, pa sve nadalje je stvar izbora. Tako da je svako od nas, bez obzira na obrazovanje, bez obzira na to status, odakle smo pošli, dokle smo stigli, znamo jako dobro šta je ispravno, šta je neispravno. Samo je pitanje koliko smo u stanju da sebi to opravdamo, znači taj neki niz pogrešnih, loših odluka. To sam morao da uradim jer, znači čim počnu ljudi da traže opravdanja za svoja zlodela, znajte da imate posla sa ljudima koji ne valjaju ništa i bolje se batalite toga. Mislim, tamo da vam je rod najrođeniji, pijte, jedite, ali nemojte da radite ništa sa takvim ljudima, jer bit će isto tako moment kad ćeš reći, znaš, ja sam to morao da ti uradim jer. Tako da, bežte od toga, ko đavo od krsta. U svakom slučaju, znači, osjećat ćemo veliku potrebu za istinom, ali pravom istinom, znači, onom što nije okićena, nije ulepšana, već brutalna istina. Tražit ćemo pravu pravdu, znači, isto tako, bez rezerve, bez preterivanja, znači, svako će morati da dobije po zasluzi, konačno. Imaćemo taj moment, taj Mars koji je sada u Strelcu, onaj pravi viteški Mars, znači nije onaj Mars koji ide i sve pred sobom pretvara u prah i pepeo, već je Mars koji je pravedni ratnik, koji je veseo i ima sreće u svemu, onako, kao onaj najveseliji, hello Marina, kao onaj najveseliji od svih mogućih 3 musketara, mislim, onaj koji je onako veseo i možete da se pouzdate u njega.
U svakom slučaju velika energija će biti usredsređena u pronalaženju rešenja i kompromisa. Tako da možda nećemo biti zadovoljni sa svim rešenjima, ali ćemo biti podjednako i nezadovoljni, podjednako i zadovoljni. Mislim, prosto tako će biti kako će morati da bude. Oslobodite se stega i pretpostavki, budite hrabri. Znači, ovo je sada trenutak kada možete da izmaštate šta god. Sanjajte sve svoje snove i ambicije polako nekako plasirajte u svemir, šta god to značilo. Znači, prosto, možda svemir neće imati ništa pametnije da radi nego da uslišava želje. You never know. Ali prosto, maštajte, sanjajte, šaljite tu energiju negde daleko, blizu, šta god, ali prosto dajte sebi malo oduška. Prema tome imat ćemo svi mnogo više elana i mnogo više nade, a samim tim i mnogo više uspeha. Tako da imat ćemo puno ideja, puno volje i puno optimizma. Novi horizonti na svim poljima nam se smeše. Tako da opustite se i uživajte, ovo je u stvari odličan period. Mada ne baš možda toliko na svetskom nivou, ali za nas ovde konačno malo ćemo da danemo dušu. Samo hrabro i samo napred. Svi horizonti su bukvalno na par koraka od nas, svi naši snovi su na prstohvat, na dohvat ruke. Prema tome, nemojte da se plašite, samo hrabro i napred. A to što Merkur prelazi u Jarca, to znači da tada Merkur, odnosno postaćemo svi onako konkretni, direktni, na sve ovo što smo hrabri i što ćemo biti puni optimizma i svega, bit ćemo i konkretni, direktni, poslovni i precizni. I nema prostora za neke onako apstraktne ideje i apstraktne razgovore i neke gluposti, nego prosto walk the walk and talk the talk, što je odlično. Znači, iskoristite ovaj period maksimalno. Tako da, u suštini, to je onaj sad trenutno aspekt koji onako kaže, ok, ajde da vidimo kako ćemo dođemo od tačke A do tačke B, do tačke C, do tačke D na konkretne načine, ajde da ne fantaziramo glupostima i could have, would have, should have. Znači, sad se prelazi na konkretne stvari i završavaju se stvari. Prema tome, krenite, iskoristite fenomenalni period. Brzo, efikasno i bezbolno. Sve što se završava, sve se završava i konkretizuje. Prema tome, nemojte se plašite, samo napred, napred, napred. Nema nazad. Nema. Jednostavno nema. I prihvatite sve promene, menjajte se i vi. Šta fali da se malo promenite? Mislim, nećete da počnete da pričate šatrovački i tako nešto, nego prosto gledajte da postanete zapravo najbolja varijanta sebe. Znači, budite kreativni i proaktivni. Znači, nemojte da čekate da prilike dođu k vama, već stvarajte sami svoje prilike i gazite napred. Pun mesec je 19. znači u veselom blizancu i to nam je onako ko melem na dušu za sve ove gluposti koje su nam se izdešavale. I sve će nekog da nam lakne tada. Komunikacija će nam ići od ruke, bit ćemo veseli, vickasti, šarmantni, šaramantni, topli. Ali nemojte da učestvujete u ogovaranjima, ni slučajno, ni po tačku razno. Znači, to prosto nemojte, jer nekako sve će se sazdati, tako da nemojte da ogovarate nikoga ni po tačku razno, ni iz kog razloga. Jer pun mesec znači sve obnaroduje, tako da bez obzira što je blizanac voli da priča, voli da svašta nešto svako od nas ima nekog od poverenja kome prosto moramo da kažemo sve što nam je na duši i sve abere koje smo čuli, ali nemojte, znači, prosto nemojte to da radite. A Venera će krenuti isto tako retrogradno 20. u nedelju i bit ćemo sentimentalni, znači onako na sve ovo ćemo još da sve ako spuci neki sentiment. Ali ne mora da znači da će biti samo ljubavni sentiment, znači bavit ćemo se i stvarima iz svojih financija iz prošlosti, bavit ćemo se i svojim zdravljem iz prošlosti i bavit ćemo se možda i samo ljubavlju i šta to znači, znači čišćenjem nekih svojih stvari, nekih svojih problema i voleti sebe mnogo više. Mislim da smo prošli jedan onako jako težak period i da je vreme da se bavimo sobom.
Naravno da će isto tako i da nam se pojave neki bivšići da se povampiri, da se odjedanput kao hello. Međutim, da vam kažem nešto, da su uvaljali bili bi budući ili barem sadašnji, tako da ne znam šta vam kažem, mislim, ja za te bivše mislim da je lepo je posetiti to, ali nekako mislim da sve što je bivše treba da ostane bivše. Tako da, u svakom slučaju, svode se svi računi, ali ne samo financijski, to jest materijalni, već i emotivni, a sa tim biće i nekih neugodnih istina. Mislim, ono što sam rekla apropo punog meseca i svega, nemojte da dramite, to je sve deo tapiserije života. Hoće li vagama biti bolje? Meni je tata preminuo pre 40 dana i svuda nešto čujem, bit će sve i svašta. Pa bit će na svetskom nivou sve i svašta, ne mora da znači Švorcan Stanislava, pa ne mora da znači da će biti baš svi bivši sada da se povampiri i da se vrate natrag, ne mora da znači. Ne znam baš sad konkretno za vage, generalno, i uopšte davati Dragana uopšteno o vagama, ovnovima ili već šta god je onako vrlo teško. Moj biti savjet bio da kontaktiraš ili Bogdanku, Bobu Zlatar ili Violu Dobrilu, to su naši astrolozi, i da ti bace pogled u natalnu kartu, jer niti su sve vage isti, niti su svi ovnovi isti, niti su svi blizanci, niti imamo iste reakcije na planetarne aspekte. Mislim, to je mnogo komplikovanije nego ovako. Mislim, mi ovde možemo ovako da se zezamo i da pričamo, ali objektivno ja ovde pričam o nekim onako opštim globalnim stvarima. Mislim da će u svetu doći do raznih lomova, u smislu da će se razne ružne tajne da isplivaju na površinu i da će to biti onako okidač za mnoge probleme. Ne toliko kod nas, mi smo mala zemlja ovde, šta god da se dešava, mislim da svi znaju brzinom svetlosti šta se dešava, ali recimo Amerika, Engleska, Nemačka, koje su velike zemlje gde možete svašta nešto da prikrijete, pa sad više nemate u tog prikrivanja, prosto sve te istine će izaći na videlo i bit će onako baš tananana, ali ne toliko kod nas. Mislim, mi ćemo proći u ovoj igranci, u ovome krugu, mi ćemo čak i možda najbolje proći. Samo da se pravimo svi blesavi i da kukamo na sav glas i da ne privlačimo pažnju i da kukamo. Eto, joj, kuku meni, eto tako, vežbajte. Da im ne padne na pamet da dođu ovde. Znači, neka njih tamo, blago meni, u njihovim velikim fenomenalnim demokratijama. Tako da, Dragana kontaktiraj ili pošalji me poruku posle, ili imaš preko našeg sajta ili svega možeš da ih kontaktiraš ili pošalji meni posle, pa ću ti dati instrukcije kako da ih kontaktiraš. Moj ti savjet da ipak odradiš natalnu kartu i da će biti onako kako treba da bude, jer ne mora da znači ako je nekome loše da će i tebi da bude loše, mislim, prosto čemu onda natalne karte. U svakom slučaju, mislim da trebamo, malo će se povesti računa o raspodeli moći u partnerskim odnosima, to je ovako isto jako bitno, nema na čemu Dragana. Ono u fazonu ko dominira, ko je skivira, ko voli manje, ko voli više, ko je luđi, ko je blesaviji, ko je više histeričan ili već šta god, more hysterical, ja malo brkam ovo, malo ono, ja se izvinjam. Ko je pasivan, ko je aktivan, ko više učestvuje, ko manje učestvuje. U svakom slučaju morat će doći do nekakvog balansa i u tim vašim ličnim odnosima. Kao što rekao, nekima mogu da se povampiri, da se vrate natrag bivši u vaš život, da vide kako ste i šta radite. Ali oni mogu samo da se vrate u vaš život i da prave opet ista slovo S, da ne bi sad psovala, samo im ako im to dozvolite, ako znaju da može. Znači, moj vam je savjet da uvek idete ka nekim novim iskustvima, ne da se vraćate na staro, jer ništa novo nećete naučiti iz starih iskustva. Mislim, to ste valjda već sve apsolvirali. Mislim, možete da probate, svako voli da radi ono što voli da radi. Ti divno biće, samo da te pozdravim, da ti kažem da ti relativno gleda. Jao, Stevanović Vlada, ljubav moja. Hvala. Isto tako razmišljajte, ova retro Venera će otkriti sve one male i ne tako male tajne koje su brižljivo skrivane
a nisu baš za pohvaliti. Ali to je, mislim, to može da bude na našem nekakvom emotivnom planu, ali na svetskom planu ja mislim da će to da bude onako, ne znam, mislim, ja očekujem svašta nešto i od Assangea, Snowdena, Manninga i ostalih whistleblowers svugde po svetu da se konačno razne tajne obelodane i da počnemo da zovemo stvari pravim imenom. Ima časnih izuzetaka, divnih novinara koji zaista, evo sad izašla sad skoro knjiga, bože sad mi stade mozak kako se žena zove, mislim sam im prošli put pričala o tome, o svim e-mailovima Hunter Bidena, mislim svašta tu ima, je li moguće promjena posla? U narednom periodu ja bih svima i svi koji su me pitali, opet to se zavisi od vaše natalne karte, opet bih vas uputila na Bogdanku, Bobu Zlatar ili Vilu Dobrilu, naše astroge, ali ja svima preporučujem u narednom periodu da ne napuštaju posao ukoliko nemaju sledeći posao koji je apsolutno već zagarantovani, bukvalno samo da pređeš iz jednog u drugo. Znači, eto, ne bih ja ljuljala taj brod bez potrebe. Tako da, ako menjaš posao, menja, ali samo za neku siguricu. To je moj savjet ovako odokativan, ali svakako bi ti preporučila da kontaktiraš Bobu ili Vilu na tu temu. Mislim, imamo one paketi od 1000 dinara, mislim, to su onako brzinski samo pitanja, a isto tako možeš i da sebe častiš, možda da baciš pogled na natalnu kartu, na solar, na što god, tako da you only live once, u svakom slučaju. Isto tako se jako puno ćemo razmišljati o financijama. Ipak moramo da se setimo da pare nisu sve na ovome svetu. Možda čak i nisu ni najvažnije na ovom svetu. Mislim, objektivno, najvažnije stvari i najvrednije stvari ne možete ni da kupite. Znači, to su naša ljubav i sve ono što mi zaista volimo. Mislim, tako da ono što je najvažnije na ovom svetu ne može se kupiti. Pa vi vidite. Ali, sa druge strane, pare možda nisu najvažnija stvar na svijetu, one mogu da vam omoguće da koliko toliko pristojno živite i da se baš ne tresete na kraju svakog meseca. Tako da razmišljate malo o svojim financijama, razmišljate o tome da li da diversifikujete malo svoj portfolio, da li da se bavite još sa nekim stvarima, pored svog jednog posla, da imate možda još nešto što biste mogli da radite, da se bavite možda zemljom ili poljoprivredom ili tako nečim. Ako imate svoju zemlju, svoju dedovinu ili nešto, mislim, zasadite neki klinac. Ja, nažalost, kao sedi slikar, nemam ništa. Mislim, sad u ovim situacijama ne valja biti Beograđanka i to onako prava. Mislim, nemam nikoga na selu. Tako da, šta da vam kažem, sadite nešto pametno. I setite se mene. Ukratko, kada se jedan medeni mesec završi, najvažnije je da imamo fair, poštene odnose i stavove jedni prema drugima, prema poslu, prema svemu, pa i sebi. Tako da, bez obzira na sve, koliko god da ste impresionirani sami sobom u raznim situacijama u životu, imajte na umu da uvek morate da budete ipak realni prema svima, svemu, pa i sebi na kraju dana. Ako neko ima nešto da pita, ajde, je li moguće promjena posla na brzaka? Samo da bacim pogled. Da li je moguće promjena posla? Bezobrazne karte kažu get the fuck out of your head. Get it in your heart. It misses you. Znači, mislim, ti možeš da radiš stvari onako kako ti srce kaže, ali ja bi ti opet preporučila da ipak ako ideš da menjaš posao, da ideš na neku siguricu, nemoj da ideš na nešto što... Nemoj da napustiš posao iz emotivnih razloga, kao pukao mi je film i napustila sam posao i sad više neću se bavim ni sa čim, nego ću da tražim drugi posao. Mislim, to ne, samo da ideš iz jednog u drugo. Znači, bez obzira što ti srce kaže, ipak budi malo razumna. I meni treba neka poslovna karta, okej. Evo ti, Queen of the Moon, it's the power. Tebi će nešto da, evo baš full moon, znači, Žana, tebi će nešto onako bukvalno, nešto da ti onako pukne pred očima, neka velika istina i neka, ne znam, veliko saznanje sada 19. za pun mesec. I nešto kao da ćeš, like, you're gonna come into your own power. Jeremija, vidiš se u ogledalu, samo da znaš.
Ajde, čao. Ne možeš, čao. Ili su mačke, ili su deca, šta da vam kažem, to je stvaran život. U svakom slučaju, znači, Žana, gledaj 19. što radiš, gledaj da manifestuješ sve što želiš i sve će biti okej. Znači, ja ti prorokujem da 19. blizanac, it's your time. Ajmo dalje, ako neko ima još nešto što će da pita. Ok, Loreta, i počni. Hello? No? Yes? No? Neko ćeš da tepaš. Ej, čao lepotice, sad si live, samo da znaš. Šta kažeš? Sad si u live-u, pitaj sve što te zanima. Na brzaka. Za ljubav. Jedna za ljubav. Da. Hoćemo. Ajmo jednu kristalnu kartu za ljubav. Ajmo. Aha, labradorit. Moj ti je savjet, znači labradorit je super, to ti je jedan odličan kamen zaštite, možda bi ti i tvoji dragi trebali da nosite, i to je da vaša energija ostane kod vas i da se zaštitite od energetskog vampirizma. Opa, tako da čuvajte se drugih, znaš ono što ono kao dođe ti ovako sa onom tankom slepčicom kao za bući, onako, pa ti je zabota u srci, od onako pa ti ispiju ti dušu onako na tanku slamčicu, beži od tih ljudi. Definitivno. Ajde, ljubim te, ima još koji hoće ljubim. Vidimo se, čao. I sad kako se izlazi iz ovoga, taj deo ne. Sad ćemo da vidimo. Ajde. Dobro, Dragana za trudnoću, samo moment jedan, za trudnoću, Akvamarin, Dragana, tebi treba bukvalno, Akvamarin je odlična zaštita na kopnu i na vodi, ali odlična je za kosti, za reumu, za ramena i ona kao T area, znaš, pozadi, tako da ja bih rekla da ti imaš neke stresove ili nešto emotivno negde, ono, ja znam po sebi, ja se ukučim kada se iznerviram, znači ja bukvalno dobijem spazam, znači ono, iznerviram se i krećem da hodam kao limeni čovek, tako da moguće da ipak nešto što te sprečava na emotivnom nivou koje se posle reflektuje na neke druge stvari. Marina i Milanović, evo polako, sad ćemo, sve ćemo da vas pitamo. Marina, ajmo Marina, oh my god, Rising Sun, the Divine Solar Child Reborn. Ti ćeš, Marina, da doživiš neku renesansu. Mislim da će ti biti super neki period. Prosto manifestuj i radi šta god hoćeš. Marina, ti si jedna divna žena. Očin divna. Prema tome, radi šta god hoćeš i ne možeš da pogrešaš. Znači, tebi ide period potpunog preporoda. A za moju Milanoviću, evo, za nju ćemo jednu veštičiju. Ti ćeš da dobiješ ispunjenje svih tvojih želja, znači you get fulfillment, znači šta god da si ikada poželjela, tebi će da se ispune, znači karte su vam fenomenalne, šta hoćete šta? Karte su vam svima super, da li je to zbog ovog Marsa, da li je to zbog ove Venere, hell, I don't know. Hello, može jedna karta za mene, naravno, eto Milanoviću, tebi sve ide kako treba. Tebi, draga, ajmo, tebi sam izvadila kako se zove jednoroga, kaže space. Znači, vidiš, u stvari ovde jednorog je ovde, ako ga vidiš, ovde crna mata stoji ispred njega. Znači, gledaj u nebesa i šalješ želje u nebesa. I ti si deo jedne velike tapiserije, jednog velikog mozaika kosmičkog, prema tome samo napred. Za ljubav i zajednički život. Da li je period dobar za ljubav i za zajednički život? Sad ćemo da vidimo. Oh, Rabbit Spirit. Da, now is a lucky time. Sada je srećan period. Nisam majke mi nameštava karte, znači opet ih izvlačim ovde. Znači sada je srećan period, tako da moguće da ćeš da se sa nekim, da se bereš, udaš, ne znam, tako da bit će ti super. Napravit ćeš neki zajednički život sa nekim. I odlično ti je period, Rabbit Spirit, now is a lucky time. Znači sada ti je
trenutno jako srećan period. Dragana Obradović, može li karta za mene? Yes. A zašto? Onako. Dobro. Ajmo onako. Ova karta kaže da moraš malo da sačekaš, jer stvari se pletu za tebe. Dragana Obradović. Karta kaže wait. Kaže čekaj malo. Univerzum plete svoju mrežu i smišlja šta će da ti onako da. Prema tome, da vidimo šta treba da uradimo u naredni period. Opa, to je veliko, šta treba da uradimo u narednom periodu. Ajmo ovako. Untangling neglect, znači sve ono što si zapostavila morat ćeš sad da se baviš sa tim. Znaš, ona retro Venera. Taj rad. I take the time to give myself all the approval I desire. Znači, prosto imaj poverenje u sebe i ti možeš sve to da središ. Znači, možda ti nešto život komplikovan sad trenutno iz nekog razloga. Sada ti je period da sve to lepo razmrsiš, središ i dovedeš u red. I kada dovedeš to sve u red, sve će ostalo da krene kako treba. Little artist Ana, čekaj šta ćemo tebi, desi mi ti ovdje. Oh yes, it's the little kitty cat. Imam i kitty cat oracle. Climbing. Ti se, draga moja, petraš negde na gore. I tebi je to super. Ali polako, mic po mic. Nemoj ni previše gore, nemoj ni previše dole i pazi kud ideš da možeš da siđeš. Znaš, ono, odrastanje u mom vremenu je bilo kao, čao, kako da siđem sad za drte? Pa na isti način na koji se popeo. Znači, razmišljaj o tome gde se penješ, kako se penješ, kuda se penješ, ali samo kreni. Prosto bit će sve ok, samo kreni. Eto, ko bi znao. Samo da vam kažem, znači, mi nismo još završili. We have. Po znakovima šta koga očekuje. Znači, ćemo i to da čitamo. Znači, ovan, avanture, žurke, izlasci, viđenja, staro društvo, novo društvo, znači obnovi su se, hoću ja, pa dobro, ajde Milena Rajković. Ok, ajmo jedno ovako. When was the last time I danced freely? Milena, ti možeš se baviš plesom u narednom periodu ili ćeš da ideš negde da džuskaš. Ali ovdje ima dosta napisano pozadi, a i samo mi pošalji poruku, ja ću ovo ostaviti na stranu pa ću ti slikati i poslati, pošto ima bik. No, to trebaš da kontaktiraš Bogdanku, Bogu, Zlatara i Vilu Debrilu ako hoćeš nešto uveti na talo i ostrog, not me. Ali pošalji mi porukicu, ovu ću da ostavim na stranu pa ću da ti slikam i da ti pošaljem, pošto ima dosta ispisano pozadi i mislim da je bolje da ti sama pročitaš jer više će značiti tebi nego da ti ja to interpretiram. Ostavim na stranu. A ti mi pošalji porukicu. Znači, ovan, avantura, žurke, izlasci viđenja, full Aries mode. Znači, ono kao kad stavimo ovako ratničke boje i krećemo u žurku. Bik, strasti su naglašene, a boga mi i neki raznorazni aberi o kinti, tako da biku je odličan period. Znači, M strasno, M kinta, good. Blizanci, ljubav, strasti, ali i svađe. Optimizam je na zavidnom nivou. Samo napred. Rak. Sve što ste brinuli o zdravlju, sad se rešava i srećuje. Znači, sve što vas je brinulo, sada je došlo na taj trenutak da treba da se reši. I smanjite malo izlaske. Lav. Raspoloženi ste za druženje, izlasci, muvanje, sve može. Znači, lavovi su se bacili u arenu. Devica. Porodični projekti su naglašeni. Dobre profesionalne vesti, nešto će da krene polako devica. Vaga. Vaga je busy. Ali neki hvata neizdrž, tako da nemojte baš toliko da vas hvata neizdrž, dajte malo i odmorite. Škorpija, hoće vas kinta, a i ljubav, a i voljeni ste od svih, by the way, što onako baš nije uvijek slučaj za škorpije. Strelac, turbo energija, ali ne i podeljena pažnja prema nekome. Znači, nemojte baš da delite svu svoju pažnju baš prema svima, nego onako gledajte se usredsredite na par ljudi koji su to zaslužili. Jarac, želi da bude malo sam, što jarčevi najviše vole na svetu, ali mali kiks na poslu im zade veliku glavobolju. Pa da nije ništa strašno, jarčevi su perfekcionisti, tako da njima je ono, nisi stavio zapetu, stavio si tačku, to je drama, tako da prosto ne obraćajte pažnju. Vodolija, osjećate se sjajno, odošli prijatelja,
veseli ste i razdragani, Vodolija me super. Ribe, ambicije caruju, jedino vas porodica zanima osim posla. Znači, njih sad zanima ambicije njihove, ono s čime se bave, porodica, posle, ništa drugo ne zanima. Što je sasvim okej. Tako možda i treba. Elem, ako neko ima još nešto da, sam nekoga preskočila, sad ne mogu što da, jedna za mene, to smo videli, može meni, dobro, to smo već sve videli. Hello. Znači, uglavnom, crescendo ove godine se očekuje u krajem decembra, znači, ali osjeća se do januara na svetskom nivou. Svašta što je sakriveno, bit će otkriveno, koliko god da se možda moćnici trudili da to sakriju, jednostavno prosto zaklala se zemlja raju da će sve tajne da se saznaju i tako da jednostavno to je to. Očekujem razne truth bombs kao poklone univerzuma za novu godinu koja će promeniti sve. Ja mislim da ćemo prosto jednostavno sa raznim saznanjima da i mi postanemo negde drugačiji ljudi, bolji ljudi. Mislim da prosto trenutak saznanja i razne istine koje će nas onako zapljusnuti sa svih strana će jednostavno tražiti, iziskivaće od nas da odrastemo i porastemo i emotivno i mentalno i na sve moguće načine. Znači prosto jednostavno morat ćemo budemo mnogo bolji ljudi. Jedna karta za mene ako može, yes, of course. Idemo šta nismo dan, ajmo zmajeve karte. Zmajeve. Finding your limits, resilience. Znači ti ćeš biti jako žilava ovih dana, ali i gurat ćeš neke stvari do krajnjih granica. Međutim, i saznaćeš neke svoje granice, napravit ćeš neke svoje granice i prosto možda ćeš i nekim ljudima i reći koje su tvoje granice i ono prosto kao, dovde može, odavde ne može. Tako da, eto ti za naredni period da malo razmisliš lepu zmajevu kartu. Resilience, znači i finding your limits, znači koje su tvoje granice za razne stvari. I u pozitivnom i u negativnom smislu. Znači prosto jedan period malo introspektive. Kao što rekao, znači što se svih naš lično tiče, pratite znakove kraj puta i bukvalno hvatate te prilike kako vam se onako nameste. Ako vidite nekog poznanika na ulici, nemojte se praviti da ih ne poznajete, presretite ih, pozdravite ih. Svi smo mi jedni drugima vesnici bogova. Ja imam nešto vama da kažem, ta osoba ima nešto vama da kažem. Mislim, to su prosto neke informacije iz svemira koje dolaze, koje niko od nas ne može da kontroliše, a pogotovo sa tim tako stvarno chance encounters. Tako da gledajte da uvek koliko god možete da presretnete svoje prijatelje, da ih podsjetite, da budete, nema na čemu da budete uvek otvoreni za znakove kraj puta i za znakove iz univerzuma, naravno. Ja očekujem globalne promene. Opet kažem, neće ovde biti toliko strašno iz praktičnih razloga istorijskih, jer smo prošli svašta nešto, jer smo namučeni, izmučeni, naviknuti da opstanemo i da preživimo i da prekrcamo sve živo, za razliku od nekog drugog sveta koji je onako malo ipak razmažen i mažen i pažan. Mi smo navikli da se savijemo, da se zavijemo, da prekrcamo sve što može da se desi, tako da ja mislim da ćemo mi biti ok, a svet će imati razne truth bombove i svašta nešto. Mislim, prosto ne mogu ni da zamislim i svako ko vam kaže desit će se ne može niko da pinpointuje šta će se tačno desiti, ali da će se svakojake istine saznavati, to je apsolutno tačno. Mislim, to je neizbežno. Da, ono što rekao, znači moramo da postanemo svi onako globalno bolji ljudi. I bit će svakog dana nešto novo, znači mi ćemo biti bukvalno bombardovani raznim istinama, mi nećemo stići ni da ih procesuiramo zapravo, kao što se nekad damo kao nešto se desi i sad ti razmišljaš o tome mesec dana pa ti se mote po glavi pa razni scenariji, ne, mi nemamo vremena, mislim, ali to je već trend neko vreme, s tim što će sada još više da se bude još češće, još brže, još žešće.
Tako da vi bukvalno imate jednu vest, drugu vest, treću vest, petu vest i nećete stići ni da razmišljate o tome, samo ćemo šta da se radi, kao train wreck, ono, kao, dok se cijela kompozicija tuf, onako, nabije jedno na drugo, neće stati. Ali ja očekujem otprilike negde za novu godinu da bude onaj tada, crescendo. U svakom slučaju, znači, možda i treba sve ovako da bude, da se sve konačno raščisti i da krenemo dalje. Sad ne znam koliko ste pratili, znači naravno na svetskoj sceni, ja i dalje gledam, znači suđenje Ghislaine ili Ghislaine Maxwell, mislim sa Epsteinom, sa pedofilijom, sa svakim nečim, Hillary Clinton koja se jedan put kao povampirila, kao Creature from the Black Lagoon, kao drugorazredni horror film i biće koji neće da umre više, samo se onako vraća iz močvara, da nas plaši sve živo, hoće ona opet da se kandiduje za predsjednika, mislim, strašno. Tako da, u svakom slučaju, ne znam isto tako koliko ste pratili, znači guverner New Yorka je odgovoran za smrt 15.000 seniora, mislim, to su tako strašne stvari i to su zataškavali, davali su mu Emmy za kako je hedlovao, mislim, čovjek, mislim, pobio 15.000 baka i deka nečih roditelja, nečih baka i deka, mislim, užas Boži šta se dešava. A sa druge strane imate Kamalu i Biden, mislim Kamala koja jednostavno ne može da napravi politički comeback, mislim njoj je data, ali zaista, znači prilika once in a lifetime da jedna žena koja je polucrnkinja, poluinduskinja, šta god je, znači woman of color, što bi se reklo, prvo žena da postane potpredsjednik, pa onda woman of color, koja to apsolutno ne iskoristila ni na jedan način, čak iskorišćava na najgluplji mogući način, koja je konačno dala neki intervju i na kraju se cijel intervju, umesto da priča o tome, o ulozi žene, da priča o šta se dešava u Americi, mislim, ekonomija, šta god što bi imao ikakve veze sa ulogom potpredsjednice Amerike. Ona je pričala o tome kako je renovirala svoje kancelarije. Vidite, odabrala sam plavu boju za zidove, a ovdje imate sliku bla bla bli bli, a ovdje smo stavili umesto, ne znam, šarenih tapeta smo stavili, ne znam, pastelne tapete. Mislim, cijel intervju se pretvorio u jednu glupost neopevano. Mislim, ono kao, imaš priliku da kažeš nešto pametno i ti svaki put iskoristiš da kažeš nešto glupo. Kosti, da li možete da izvučete jednu kartu za mene, a drugu za sestru? Mogu. Ajmo jednu za tebe. Ajmo. Wow, kartuš. Divine Names of Power. Znači, ti moraš, ovo je za tebe, znači ti moraš da kreneš da zapisuješ u neku svesku svoje ideje. Mislim, moraš, ne moraš ti ništa, ali ideja jeste da ti prebaciš na nekakav papir, znači na nešto svoje ideje i da ih zapisuješ i to su samo lično za tebe, ali da ih manifestuješ na taj način. Jer jedino kroz pisanu formu one dobijaju polako prvi svoj, da kažem, nekakav fizički dvodimenzionalni pa makar oblik i postaju polako nekakva stvarnost. Znači tvoje ideje krenu da pišeš negde u nekom, ne znam, rokovniku ili nešto. Ali to mora da bude neka lepa sveska, nešto što je baš namenjeno samo za to. Znači ne onako na papirićima koji će da se razbacaju na sve strane, nego potrudi se zaista da nađeš lepu svesku, lepu olovku, znači da to ima namenu i da bude special. To je za tebe, a za sestru kaže, am I afraid to be seen? Da li se plašim da me vidi svet? U stvari, ovo je karta koja govori o tome da osoba treba da se pokaže u svetu onako kako jeste. I sad ovdje ima dosta dug tekst pozadi koju prethodni put ostavit ću na stranu i samo me podsjeti da ti slikam i da ti pošaljem poste. Mislim da je pametnije da ovo ti samo pročitaš i da samo protumačiš, nego da ti ja dajem moju interpretaciju. Mada sve se vrti oko toga da bude slobodno i bude svoje i bude ono što jeste. Ali podsjetim samo te postavljanje, ostavit ću na stranu. Tako da,
Ne znam dok sam stigla uopšte, ali nema veze. Znači, Biden, 61% Amerikanaca se ne sviđa kako on vodi Ameriku. Mislim, od onih 85 miliona, što je navodno glasalo za njega, mislim, kao najpopularnijeg predsednika u istoriji Amerike, mislim, kuku i lele, što bi se reklo. Zapad ima u stvari krizu identiteta, woke culture, social justice warriors, cancel culture, mislim, to ih uništava i duboko se nadam da ćemo mi naći načina da taj cancel culture i wokeness ovde ne dođe i da ne maltretiramo ljude zato što misle drugačije od nas. Mislim, jedno je insistirati na demokratskim pravima i da svako ima pravo na svoje mišljenje, ali dok god se poklapa sa mojim mišljenjem. To nije okej. To je već tiranije, koliko se ja sećam. Ali, znači, svako ima pravo da ima svoje mišljenje, moramo da se dogovorimo šta je civilno ponašanje, kako ćemo se ponašati u budućnosti, koje su to odgovornosti koje to podrazumeva i tako dalje. Mislim, kao odrasli. U svakom slučaju, odjedanput, recimo, se u američkim medijima uopšte više ne priča. Mislim, tu i tamo se pljuckaju ovoga, kako se zove Faucija. Tu i tamo se nešto spomene o COVID-u, međutim, maltene se uopšte ne priča o COVID-u. Znači, to je već priča koja je već ispričana i prosto je više nema. Što je vrlo zanimljivo. Isto tako priča o Afganistanu nema, pa mislim bukvalno ide samo u novo. I zašto ja pričam o tome? Zato što sve što se dešava u Americi, otprilike u narednih 2-3 nedelje, mesec dana dođe i kod nas i to je otprilike nekako taj talas koji dođe i kod nas na taj način, na neki način, da kažem. Elon Musk je izabran za Time Person of the Year, da li treba da bude, nije treba da bude, ali u svakom slučaju on je barem nešto uradio koliko toliko pozitivno, za razliku od Jeff Bezosa koji nije uradio apsolutno ništa. Tako da, sad ako neko ima nešto da pita, hello, ako ima nešto da pita, sad je trenutak. Samo da vas podsjetim, znači, verovali ili ne, za 17 dana je 2022. godina. Znači, nova godina je tu, blizu. Da li nešto planirate, ne planirate. Da, u Blic ženi je akcija gotova, imamo imena, imamo datume i sve mladih dama koje su osvojile narukvice i tu treba da im se pravi u narednih par dana, tako će i to da im se da ih pošle, tako će imati nešto lepo da se stavi pod jelku i od nas. A ja sam tu samo da vas podsjetim da od nekih novih stvari imamo i one jaja. Ako ne znate šta je to je nešto što izgleda ovako. I ono što ja volim da kažem jeste da pare ne mogu da vam kupe ljubav, ali mogu da vam kupe malo bolji seks. Što u današnje vreme nije malo, u stvari. Tako da, razmislite o tome. Naravno imate, ja sad ne znam da li vi znate, ne znate, da li gledate, pratite Facebook i Instagram i ostalo, ali imamo mnogo lepi stvari, mislim. Možete malo i da, hoćete neko dušiti, onako neki baš lep poklon. Tu postoji svašta nešto što može da se lepo pokloni. Tako da, razmislite, mislim, mi imamo, hvala Bogu, 2 nove godine, tako da imate mogućnost da ispravite utisak. Ali nema veze, mislim, mi imamo stvari koje su bukvalno od 300 dinara pa naviše. Imamo isto tako i kolekciju gde dajemo 50%, znači pola od cene koje god daje. One su, ja mislim, od 300, 500 i 1000 dinara, mi pola dajemo za azila, za kuce, maci i za konje. Tako da imate i to kao varijantu. Za Novu godinu sam kupila sebi flašu vina, čestitam. Nadam se da je neko fenomenalno vino. Tako da možete da sebe častite nečim iz naše kristalne poslastičarnice, što god to bilo, a možete da se častite i flašu vina, evo kao Stanislava. Tako da, u svakom slučaju, ako neko ima još nešto da pita, i da, samo da vam kažem, znači, moje vam je savjet, znači ja sam prošli put rekla da bi bilo pametno da nosite rozenkvars, međutim, mislim da sad u narednom periodu
Zbog naravno možete da nastavite nositi rozni kvarc ako nemate ništa drugo ili ako niste radili nešto prema metalu, ali isto tako ne bi bilo loše kao što sam rekla Loreti da nosite malo i labradorita, prosto da vaša energija ostane kod vas i da se malo zaštite od energetskog vampirizma u narednom periodu. Zato što neće biti svi oduševljeni sa ovim promjenama. Mislim, prosto neće svi vibrirati na istoj vibraciji kao i vi. Tako da morate da nađete načina. Hello, Anika. Morate nađete načina da ipak uvek budete jedan korak ispred svih. U svakom slučaju, ako imate nešto da pitate, now is the time. Ako ne, vidimo se next week, sledeće srede. U svakom slučaju, ljubim vas, odeh ja i vidimo se sledeće srede. Ćao!